Čekaj, ne. To je uvijek. A? Može. Dobrodošli u novi klip Peer Squada, evo kao što možete vidjeti igramo Black Ops 3. Zombije. Igrat ćemo u offline modu da bi igrali samo nas dvojice jer nećemo da igramo sa nekim nećemo da igramo ni sa ali igramo samo nas dvojice. Pa da. Znaš zašto? Su drugi p***ke. Neće da pomognu, oni su, znaš... Gomra! Idi u solo game. Ajde, solo game. Da krenemo. Šta je? Hvala vam puno. Aj moram ti idi, ne znam. Možda ja nisam trebao da uđem prvi. Možda treba da odeš u private game. Možda ja ne znam što se dešava. Čekaj, private game. Privatna igrica, eto ti privatna igrica. To je sad sve. Ajde. Jao, ja sam se Šta je to? pomadao, ali mora da se kupi, tako da moramo igrati na ovoj mapi. Ušao ti ćale. A ne face. I evo kao što vidite, ušli smo u game. Nismo. Čitam. Ne, ja sam gore. Evo, pi***. Dobro, tebi sve jedno, meni ja ne volim. Da uzim ovo, a? Čekaj, stavim. Moram da ja odredim. Aj, pretvori se, idi, a gdje ti vidim kako izgleda to? A si otišao. Ždi da žuri. Što nisi otvorio ono? Stani, jebću ti mamu. Vidi nešto liči. Alo, ode. Šta radiš? Aj, zdravo. Otključavam za Pa uzmi onaj multiplayer. Pobijat će mi. Ja ne vidim ništa. Nuk! Nuk! Na prvom levelu. Mogu da idem gore? Ja nisam udario! Ja ti kažem, Vlado, ne udari. Dođi, Insta kill. Dođi, molim ti dođi. Ne, još. Dođi ovo. Aj. A što, ne uzmemo ono? Ne, tamo ti. Ajde, ja. Odeš uzmeš ono gomro, The Beast, uzmeš to, sranje. Dobro. Uzmeš ga. Dobro. Pratiš mene. Ujebot. Dobro. Ovo, čekaj. Ujebote kako sam brzo. Idi ovdje, dođi vamu i udari ovo. Vidi šta? Udari ga. Kapućina. Desnim pečurka, please. I sad se doći... Mogu da se... Ništa Da si ovo stvorio? Bravo. Eto, to sam rekao. Sad više nisam... Sad. Di si ti sad da se vratim? Čekaj, moram da pokupim sam ski. Opa, ja. Donuts! Već je druga runda, brat. Koji Da. Ne, umret, dobro, nisam, ja umro sam, aj. Ja opao si. Stani. Jebote, nemoj da umrem. Insta-kill. Neću se. Sad prvo živim. Šta je to buklo? Ne znam. Gotovo je, umreći zombi napad. Da, apokalipto. Apokalipsa u zemlji čuda. Šta? Šta sam ja rekao? Čekaj. Gdje je onaj pištolj dobar? Evo ga. Materina. Evo ga, pištolj. Ovo je jako dobar pištolj. Pištolj! Nek si mi rekao. Pištolj. Jel tu možda onaj... Hoću da kažem pack up crate, ali ne znam, ne zove se tako. Nego, mystery box. Mystery box, nije tu. Da. Pack up. Jebote. Beži. Au. Moramo ritual da bro. Ritual šta? Ritual. Slušam. Tamo stani i prati sad. Jesi pomerio? Ne može nazad, znači moraš evo... Što sad da radim? Trči samo na metu. A da ih ne ubijam? Ne. Ubijam svi. Mogu da ih ubijam? On je to bio, jel ne. Da ih ubijam? Ne. Sam ih pobio, sam im rekao, nećete ubiti vi. Vladana! A nemam više meta. Hvala ti! Nemam više meta. Puno, ali ne, sad i zombi. Ja ti sprečavam. Ko će nestati, nije više stvora, brat. Napadaju.
No shit. Sad ti beži, ja ću da pokušam da blokiram njihov put. Šta da se... Gotovo, dobre. Ajde da živim sam, malo. Će dobiti bar malo municije nazad. Hoćeš dobiti cijelu. Cijelu? Pa dobro, stvar. Idemo dalje. Što smo dobili sad? Jedan od itema za P.K. Punch. Ovo je usputni tutorial za P.K. Punch. Aha, eto, ste čuli svi. Znači, P.K. Punch, P.K. Punch tutorial Vladan and Nikola Together. Tutorial. Dosta. Ajde, da. Pobedili smo. Čekaj, idemo drugi part je ovo je. Tu je usputni mystery box, mislim. Dobro, mislim. Svaki put kad uzmemo neki, ne znam kako se zove sve dale, ali uglavnom sad ovaj put insta-kill, ne možemo da ga iskoristimo, zašto nema na koga, u kom. Uzmem ja, a? Šta? Ajde, dobro ovo? materinu, više jebo! Jel dobro ovo? Kuda? Jel dobro? Naravno. Onda ću doći. Nema se izjabavam, neću ja da štedim. Jo, mystery box, ja sam retardiran. A ne i kuda je dobra. Pa da, ali mystery box, to nisam vidio. Sam sam magarac. Nema veze. Ne, Donkey Kong. Najjači igrac. Ajde, kuda... Nešto je proletalo. Čekaj. Čekaj, koja je sad runda? Treća? Mi smo u treću ili... Jebem ti, smrt. Smrt, šta da radim? Mi smo u treći, gotovo. Smrt je... Koliko košta? 550, 950. Podjeljen screen i onda je malo nezgodno. Da. Nema space-a. Tako je. A još malo pa da skupimo za... Moramo za vrata skupiti. Toliko ja i čekam. Za vrata. Za vrata. Vrata. 1220, bože, 1250. Za vrata, 1250. A što nešto da kupimo mystery box? Jebo sam ti mamu. Jebo sam ti kevu, umri. Zato što hoću da... Što pre P.K. Punch. Ajde, spravo se. Ja ću rešiti ove. Dobro, ova puška je jebo. Čekaj, ja ću da uzem. Sad je već jako teško, postaje veoma rano. Znači da ne uzmem. Dugo sad je gotovo. Možda biš ray gun pa će nam... Pa nikad ne znaš, meni će baš inače u srcu da budem. Bog ti šta je. Šta je Haymaker? Shotgun, full automatic. O, 2 puta! Treba će mi. Idemo. Samo malo. To. Jebo sam ti... Insta kill! Šta mi se dešava sa grlom? Idem da otvorim ono... 200 za survive. U redu je. Jesi otvorio? Sad ću. Ja ću da uzmem još jedan mystery box, iako ne bi trebao. A ti ćeš mi pokazati gdje da idem kasnije. Jedi go. Prođi to. Dobro, okej. Sad idemo ovdje dole. Okej. Sad trče? Pa da. Au. Zašto smo 5 runda? Pa trčali su u 4. ne? Pa da. Sad će ista fora biti, znači samo trči u krug i nemoj da te pucaj, bar. Ali... Kit. Udri sad. Pa, ali ja neću moći da ih izbjegnem. Mislim, ja ne umem to da radim. A ja ću budem u čošku. Nemoj. Da što ajde, šta radiš, kako god tebi lakše. Pa čekaj, ali... Oni se stvarit, mislim, pucam ih, što da ne, vrat. Mislim, jebote, čekaj, on se stvari tu da ga ubijem. Ne. Tako bar meni izgleda. Ne, umreću. Mršu p***ku materinu. Ja sam pao. Evo, bojica sam pao. Pa gotovo, ovo je bio jedan pokušaj za P.K. Punch, jel da se tako kaže? P.K. Punch. Svejedno hvala što ste gledali, možda ovaj klip bio kratak i možda niste ništa naučili iz ovoga, ali nismo dugo ništa uploadovali pa... Mislim da je bio red. Tako da pozdravljam vas do sljedećeg klipa, hvala na gledanju i pozdrav!